Slobodan Vuković već 17 godina živi i radi u Kanadi. Pre tačno godinu dana posetio je svog bivšeg profesora iz gimnazije Mirka Kiseličkog i kroz razgovor o nekoj vrsti konkretne pomoći došli su na ideju da školi pokloni osciloskop. Poklon je vredan više od 500 evra. Prošle godine u isto ovoj laboratoriji pri jednom poseti on dragom profesoru Kiseličkom koji je izrazio želju da se malo obnovi i modernizuje ovaj kabinet sa nečim što možda i nemaju svaki dan i odlučili smo da po njegovom predlogu nađemo jedan osciloskop koji ima funkcije raznih signala da se koje se mogu analizirati i ja sam to malo istraživao i našao je model koji je relativno zgodan za školske prilike. Pored reči zahvalnosti svom bivšem učeniku, profesor Mirko Kiselički je kazao da više se i ne seća koliko je star osciloskop koji njegovi učenici koriste u nastavi prilikom laboratorijskih vežbi. Po njegovim rečima, samo njegovom kabinetu je potrebno bar 10 do 15 novih savremenih uređaja da bi nastava ispunjavala moderne standarde. Ne mogu da kažem koliko sam dugo čekao, s obzirom da postoji jedan raskorak uvek u programima između onoga što piše da bi trebalo da bude, da se uradi u laboratorijama za fiziku i onoga što se stvarno događa. Ja znam da gotovo niko u Srbiji ne uradi te laboratorijske vežbe, svi to nekako malo odglume da rade, ali ne rade, mi sad više nećemo morati da glumimo, pa eto, toliko znači za nas. U ime lokalne samouprave Vukoviću se na poklonu zahvalila pomoćnica gradonačelnika za kulturno-prosvetnu delatnost Ljubica Kiselički, koja je izrazila nadu da će ovakvih poklona i donatora u budućnosti biti više.